Tomislav Nikolić može kući, saopštili su lekari. Nikolić je štrajk glađu i žeđu počeo pre nedelju dana sa zahtevom da budu raspisani izbori. Pre dva dana na molbu patrijarha Irineja prekinuo je štrajk žeđu. Lekari kažu da su posledice štrajka žeđu potpuno sanirane. On po svoj želji, zbog izdvojenosti i malaksavosti, osjeća do sutra ujutru u našoj kući, kada misli, ako ne bude bilo neke komplikacije preko noći, da znači ide da napusti kliničko bolnički centar i provede najveći naš praznik sa svojim familijom. Naprednjaci se spremaju na put od grada do grada tokom koga će građanima predstavljati svoj program. Najavljuju i proteste, a prvi će biti već zbog prodaje Telekoma. Svoje dalje delovanje naprednjaci su sažili u jednu rečenicu: otpor režimu svuda i na svakom mestu. Svake vrste protesta će dolaziti u obzir. Dakle, otpor na svakom mestu, na stadionu, u pozorištu, bioskopu, u pekari, na svakom mestu. Dakle, ako uz dobar dan, reći ćemo mu i ua. Na stadionu ćemo da zajedno sa svima drugima otpevamo pesmu protiv njih. U pozorištu ćemo, ako ništa, da okrenemo glavu od njih. Dakle, otpor bukvalno svuda i na svakom mestu autokratskom režimu. Uvek miran, civilizovan i demokratski, pa bih molio čak i da mi ovaj deo ne pustite da to kažete, dakle, naravno. Hakeri i simpatizeri Nikolića srušili su nekoliko sajtova, između ostalih službenog glasnika i Gay Straight Alliance, i ostavili poruku Tadiću raspiši izbore. Očigledno neki ljudi koji su vrlo sposobni, ja bih veoma volao da ih upoznam. Veoma bih volao da ih upoznam. Omladina SNS-a žali se na medijski mrak na internetu. Oni smatraju da se na internet prezentacijama domaćih medija uopšte ne objavljuju poruke podrške Tomislavu Nikoliću.